U okviru petog kola prve lige Srbije sutra su u Pirotu igra derbi Juga. Radnički dočekuje Dinamo iz Vranja. Izuzetno važan meč za Bele posle dva vezana poraza. Dobro je da trener Dejan Čelar može da računa na najjači tim. Za mene ne važnija od svake druge. Jeste važno, dolazi posle dva negativna rezultata i sigurno da nam je svima stalo da uzmemo bodove kod kuće. Vraća se Đorđevski, vraća se Neca Petrov. Imamo jedan problem sa kapitenom Tolićem, je dobio jak udarac u predelu zgloba i još uvek vagamo i gledamo u kojoj meri ćemo ga koristiti za sutrašnji meč. Svi ostali su spremni. Čelar nema dilemu kada je u pitanju recept za pobedu u ovom susretu. Vrlo jednostavno, kao i do svih pobeda, od kad sam ja ovde jednom agresivnom igrom i našom igrom. Ja stalno ponavljam, mi smo ekipa koja se ne prilagođava protivniku, što znači da verujemo da imamo dovoljno kvaliteta da u jednoj utakmici u 90 minuta stvorimo više u vidu šansi i da manje izgubimo pozadi, da primamo golove. Verujemo u ovu ekipu kao što sam verovao sve ovo vreme. Ništa se nije promenilo drastično u odnosu na prošlu sezonu, u načinu rada i u ambijentu u slačionici, osim drugačijih profila igrača. Povratkom Petrovića i Miloševića sve je više kreativnih igrača u fazi napada. To treba da podigne kvalitet igre našeg tima na viši nivo. Jeste, ja sam vam rekao na početku sezone u pripremnom periodu da jedva čekam da se ekipa okupi, da bude kompletirana, da Marko dobije svoju ulogu tog targeta špica, da Strahinja dođe u vezni red, da se Neca Milošević priključi u onim minutima i u kvalitetu koji on ima. Vidimo ogromnu želju kod njega, dajemo mu određenu minutažu pošto je izašao iz pauze i pored njih svi drugi igrači koji nisu uopšte sporni, koji samo čekaju vreme i da se uigraju i da dođu na viši nivo forme. Za mene apsolutno ništa nije sporno što se tiče ekipe Radničkog. Utakmica Radnički Dinamo Vranje igra se sutra od 16:30 na gradskom stadionu, nažalost bez prisustva publike. Svi oni koji vole fudbal i Radnički, direktan prenos mogu pogledati na televiziji Pirot.